Pozdrav ekipo i dobrodošli ljudi u moj novi video. Danas ljudi, kao što smo se dogovorili ljudi, danas ćemo podići krova na Power 9. Pošto ste podržali video, ja mislim sa skoro 10.000 lajkova. I ja sam rekao da to je to, znači definitivno ćemo upgradeovati krova na Power 9. Možda čak i dobijemo star Power, ne znam ljudi. Znači ako nas danas bude sreće poslužila, a nadam se iskreno da hoće, ovo je podići, dobit ćemo možda i star Power. Tako da ljudi, ne dužimo mnogo s ovim uvodom, ajmo ljudi odmah se bacimo na video. Danas ljudi imamo ovaj mali offer gdje ćemo dobiti 111 gemova i 1111 golda, što je onako super. A imamo također i ovaj offer koji je iskreno jako presko, 550 gemova je stvarno jako puno, baš, mislim ono iskreno ljudi, baš puno. Tako da ide, ovo puta ćemo ovo da preskočimo. I mislim, generalno preko 30-40 eura je vredan ovaj ofer, tako da, izvini, Brawl Stars se dosta zaradio nama, teško, da, znači to će biti nekom drugom prilikom. Tako da ljudi, ajmo da otvorimo ovaj mali ofer. Opa, 111 gemova, 1111 golda i megabox. Ajmo da imamo ljudi šta ćemo dobiti u megaboxu. 213 dobili smo za Karla, za Barlija, Poco, El Primo i Rico. Šta imamo ovdje još? I 6 gemova ekstra. Pa dobro, super, dobili smo ono svašta nešto. Tako da ljudi, sad ćemo da upgradeujemo krova. Evo ga, idemo upgrade ljudi, konačno, znači Power 9 crew, znači neverovatno. Sad ćemo vidjeti ljudi, da li možemo još dobiti i star power iz boksa, tako da, da vidimo dole što imamo. Ok, možda otvorimo jedan big box, otvorimo ljudi jedan big box, da vidimo šta ćemo dobiti u big boxu. 68, to je Daryl, Pam, Colt i event ticket. Dobro, za star power znači nismo dobili, dobro, nema veze. Tako da, ajmo ljudi da odigramo koji game. Odigrat ćemo ljudi prvo game grab, što je bilo onako super. Nažalost, eto ljudi, star power ne može tek tako lako da se dobije. Ja sam kontrol, možda ćemo i dobiti odmah, ali dobro, nema veze. O tom potom bit će ljudi prilike, tako da lagano što se tiče toga, ne brinem se ja, znači mi ćemo to ljudi laganica. Tim nam je za sad ok, znači imamo Jesse i Franka. Ma, da li je moguće? Da li je moguće? Da li je moguće, ljudi moji? Pa pogledaj šta nam radi, ljudi, pogledaj to. Znači, nevjerovatno. Jaki su, nema šta. Znači, ovi su baš jaki. A, joj. Opet, okej. Jao, jao, lopužo. Jao, da bar imam jednu montku, joj. Da li je moguće? Dobro, ima veze. Okej, evo ga ovdje. To je to, to je to, mrtav si druže, nema veze, ajde, barem smo rešili tog jednog, uzet ćemo jedan gem, tako da, easy što se tiče to, nećemo uzeti taj gem, ali dobro, nema veze, jel mora da me pogodi, sam mi to zanim, jel toliko nemam, okej, pazi sad, ovdje je opasno, da li je real, čekaj, gdje je moj tim? A da, moj team kempa pozadi. Znači, ljudi moji, ako ovo izgubim, izgubili smo zbog tima, definitivno. Evo, sad sam im napravio... Taman, opa. Taman sam im napravio prostora da... Ne! Dobra, ajdi. Vredi. Ne vredi, kad su loši su. Op. Gledaj šta ga ovih ovdje. Ne, moj biti luda. Nema vesi. Da, evo, gotovo. Gotovo, ljudi moji, gotovo, znači nemoguće je, tim je loš, realno, baš je loš, tako da, sad ćemo pobediti u sljedećem gemu, od ovog tima nema ljudi vajde uopšte, eto, znao sam, da li je moguće, e, bože, s kim ja igram, znači, ovo je nevjerovatno, pored to, ali dobro, ajde, nema veze, idemo što imamo ovdje, imamo heist možda, bounty, dobro, super, može bounty, realno, što da ne. E, aj sad idemo, gdje nam ekipa? Pa dobro, dobri su. Okej, Poco i Dynamic, Daryl, slušaj me, bože što ja pričam. Poco i ovaj su okej, pazi. Gdje se pošao, opa, ne. A, ovo je full sad. Okej, ništa. To je to. Tu ga drži, to je to, Čofi legenda, bravo bre, kraljina, bravo care bre. Idemo sad, idemo. Polak. Ohoho, dobro. Okej, otrovao sam ga malo. Dođi. Šta? Okej, nema veze. Da, neće umreti. Da, neće, džubre, umreti. Okej.
To je to, pao. Idemo vamo. Šta? Šta? Molim, alo. Ne moguće. A, da li je moguće? Jao, čofi, čorčo, jao, slepče. Da li je moguće? Znači, pazi. Tu si. Ok, opasno je, siću. Dobro je. Evo ga. Ovo je pao. Ne. Jao, ovo je glupo drvo. To je to, bravo, legendo, bravo. Upa, mi vodimo, ljudi moji. Lagano vodim. Dobro, baš i nije lagano, lažem, ali vodim. Za malo. Evo ga, debeli dynamite, ko će vam ubije? Gdje ćeš, debeli? Dođi vam, to je to. Sjedi dole, bre. Čofi, kad ti kažeš, opa. A da ne moguće, a ljudi, tu si milimet... Molim? Znači, za milimetar kad ga omašim, da li je moguće? Mislim, nisam ga omašinu, sam nisam mogao da dokučim što je ovo baba rekla. Opa. To je to. Ajde. Sad, to je to. Čofi, legenda, tako je, ukradi kill. Opa. Ovdje je pao on. Idemo, beži. Lagenica, Čofi, doktor, star pa... Pa je moguće da ja nisam star player. Dobro, aj, nema veze. Ajde, neka bude i neko drugi nekada star player. Onako, glupa je samo da budem, ono, realno ja. Tako da, ajde, imamo, da li će ovaj deca da igra? Vjerojatno neće. Ajmo, deco. Pa, super, iskreno, ljudi. Super ekipa je okej. Nije loše. Realno, stvarno nije loše. Okej, malo si mi zatrovao. E, aj sad, opa. Ne. Čekaj, će ofis s druge strane. Gdje si, daj no. To je to? Ok. 1824 damage mi izdjelo. Čime? Ja, Dynamike, da. Dynamike. Dobro, nema veze. Ajde, sad imamo 5-3. Dobro, ajde, samo polako. Ajde. To je to? Trujem ga ja. Laganica. Evo ga, truje samo polako. Ok, evo je pao. Idemo sad... Znači, bukvalno igramo ovu taktiku. Bukvalno ljudi ovakva taktika. Mi čekamo da oni dođu. I to je to. Evo ga. Znači, sad samo još da bi mogao još jednom neko da ga pogodim. Aj, neću ja. Držim ja ulti spreman. Opa, može ovako. To je to. On je pao. Čofi ga ovdje odradio, bio baš onako na foru. To je to. Samo da imamo gore. Gore je Dynamike, koji je vjerojatno full. Na koga ja baš iskreno ne bi ni išao. Opa. E, ptičurina moje. E, to je to. Pala ptica. E, sad samo da imamo, kako bi ja mogu, ljudi moji, da odradim i Dynamike. Ovo je oće žestoko na nas. Evo ka, to je to. Dynamike se zezno. To je to, pao je Dynamike. Paš će ovdje i Crow. To je to. Pao je i Crow. E, sad imamo još vampira. Ajmo, vampir. Ok, zeznuti, to je to. Znači, ljudi moji, kako ih odradim na ovu foru, ovo je nevjerojatno. Koliko su glupi, ja ne vjerujem. Gdje si? Dođi, budalo. Alo? Ako mene ubiju, ja gotovo, znači gotovo. To je to. Znači, Čofi bre, Čofi IQ 300, ljudi. Čofi IQ 300 smart play, znači, ne možeš. Znači, nemoguće, naravno, star player sam ja. Mislim, to je ono, klasično priča. Ali dobro, okej, nema veze. Čovjek se, ono, bog mi navikne, ono. Tako da, laganica. Idemo odmah, ljudi, u sljedeći game. E, idemo sad protiv koga smo. Opa, dobro. Mislim, moj tim onako. Manje i više. Okej su. Šta znam. Colt i Dynamike protiv Piper, glupe, debele. Znači, ja ne mogu da verujem. Mislim, ja ništa protiv... Debeli žena nego sam moglo, pa Piper, gledaj, vidio, to je to, pa seladi, sedi dole, mimnije, znači, gdje si pošao, e, aj sad, da imamo kako ćemo ovog, ne multi, da bar ima multi, e, onda je već to, drugi posao, ovako, dobioš tu jednom, dva put, boga mi, ovdje bi i treći put, to je to, uzeli smo ovdje 2, 4, 3 za sad, jer su morali mene da reše, joj, čeroglavci glupi, ali dobro ima veze, znači, idemo sad, ajmo, ništa. Ništa. To je to, ovdje je pala. Okej. Malo sam, joj, da li je moguće. 2600 damage-a, bože te. Joj, sićmica me neka sapanila, da, opa.
Tako je, bravo bre Dynamike, bravo legendu. Kako mora ovo da me pingvinka pogodi? Ne, pinve, nije pingvin. Znači ova pinve, da li mora da me pogodi svaki put? Tako je, ljudi moji. Dobro deru ovi likovi. Svaka čast je. Gle ovo. Op, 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 op. Ne tu, znao sam, jao kako me odradio na glupu foru, jao, u minusu sam se ikom, u minusu sam, ljudi moji, kako sam glupo pao na foru, znači, ja bukvalno sad samo treba da čekam, realno. Alo, šta bi? Pa s koje strane me ošurio? A, što me unezverio? Gde si pošla, budalo jedan? E, kako je glupa. Znači, e, ovdje su oni ljudi izgubili. Ovdje su ljudi moji oni izgubili. To je to. Okej. Ajde ću. Jeme, lažeš. Likuša nije omašila cijel game. Dobro. Šta da kažem? Odlično. Iskjerio me tim. Bukvalno. Ali dobro, nema vezi. Tako da, ajme ljudi da vidimo ovako. Šta imamo ovdje dole? Imamo da otvorimo jedan box, samo jedan, pa dobro, idemo, može baš tu star power. Aha, evo ga star power, da. Nema veze. Tako da ljudi, vidjet ćemo, ja se nadam da će nam sreće poslužiti, da ono, u skorije vrijeme dobijemo taj star power, nije baš, misli da je mala onako šansa, sad ćemo vidjeti šta kaže shop. Znači, big box ovdje, znači, star power je 1% šansa. Tako da, ljudi moji, morat ćemo mi da otvorimo pa podosta ovih kutija i da dobijemo konačno star power za krova. Tako da, ljudi, drago mi je barem da smo ga podigli na level 9. Mi se, ljudi, vidimo u narednoj epizodi. Ako vam se vidi, ljudi, ostavite like, share i subscribe. A mi, ljudi, se vidimo. Do tada, veliki pozdrav se vas i ćao se.